Kakav lijep ulazak. Hvala. Zovem se Jana Klarić, imam 10 godina. Iz Zagreba? Da. Očekujemo dobru zabavu i vrhunsku ritmičku gimnastiku. Gledate 4 miliona ljudi, ne skireš. Super. A znaš šta mi je još super? Što si ti totalno opuštena. Super, znam. Bravo. Znam. Možeš, izvoli. I vjerovatno nogama možeš sebi namazati leđa krema. Da. Možeš, jel da? Jana, ovo je bilo fenomenalno. Odlična koreografija, jako si elegantna. Meni je to bilo odlično. Ja ću se boriti za tebe da ideš što je moguće dalje u Super Talentu. Hvala. Zato ja kažem odmah da. I ja kažem da. Da.